Ja kao sanitarni inspektor mogu da kažem da smo sve ovo vreme, dok je bila zabrana korišćenja vode za piće na snazi, zajednički, timski radili sa direktorom vodovoda i sa doktorkom Tatjanom Idanović, dogovarali se o svemu, pronalazili smo neke propuste koje smo umeđu vremenu ispravili i koje treba i u buduće da se isprave, znači sa jedne i sa druge strane je bilo nekih propusta. Vodovod je odradio sve što je bilo po preporukama Zavoda za javno zdravlje, tako da ćemo i buduće nastaviti, kao što je direktor rekao, da pronalazimo uzrok koji je doveo do svega ovoga. Znači, danas sam ja kao sanitarni inspektor ukinula zabranu korištenja vode za piće, tako da svi građani mogu vodu za piće da koriste bez ikakvih problema i bojazni da će se nešto desiti. Kao što je direktor vodovoda napomenuo, sanitarna inspekcija je ovih dana odradila i pregledala sve veće objekte i važnije objekte koji su sa visokim rizikom, kao što su naše kuhinje, fabričke, zatim škole, vrtići, bolnice, domovi zdravlja, i utvrdili smo da nigde nije bilo povećanog broja pacijenata koji su se javili sa stomačnim tegobama, znači sve je bilo normalno, uobičajeno, čak možda i manje nego što je uobičajeno za ovaj period, tako da smatram da smo zajednički odradili dobro ovaj posao i nije došlo do nikakve epidemije.